šta je tebi, jesi normalan? Pa šta ti je, kud trčiš, šta ti to treba? Dobra si glumica, dobro radiš svoj posao, pusti to. Šta ti treba? Šta mi to treba? Evo, hvala ti što mogu sad ja konačno tebe pitati šta ti ovo treba, ko što mene se pitaju šta bi treba trčati maraton, šta tebi treba ići peljati se po tim planinama opasno. Ali pazi, pitanja su uvijek dobra. Kad su pitali jednog velikog alpinista kao zašto ide na Himalaju, on je dao najbolji odgovor. Kaže, zato što su tamo. Da su bliže, ja bi išao tamo. Turneja je iza mene, najgori dio ljeta i treniranja je, hvala Bogu, u prošlosti. Sada počinje ljeto, počinje odmor, temperature su niže. Ako sam uspjela tad trenirat, valjda ću i sad. Ovaj tjedan bi trebala istrenirat. Šta ti radiš? To se radi. Ti na mene s tima. Što sam dobila? Ja dobila sam nove tenke na dar. Smo dobri? Ha? Da. Genijalne su. Ma gledaj, ove šimije kutrče, jesi ti normalna, ej! Materino, pa ovo je vrućenje. Čula sam vas, šta ste rekli? Ma mi se da si čula, jesi normalna. Šta? Trčanje je zdravo, vas di tu sidite i pušite. Aj, aj bok. Aj bok. Bravo, baš si zgodna. Faj. Ćao. Sad sajde kupati malo. A šta opet vi tu, a? E, čekamo da vidimo će još jedan pumunja na protiče. Ko je jeba jeba, jer on bi poslije tog maratona nema ga više. Ko je? Nema seksa nakon maratona. Evo, ovo znači da je počeo odmor. Počela sam kuhati za goste. Ovo je najduži trening koji ću trčati do sat. Početka priprema 22 km. Što je još uvijek 20 manje od maratona, ali dobro. Penjamo se polako, ali sigurno. 218 metara. Najljepše kad trčiš bez cilja, samo trčiš čim imaš. Joj, moram toliko, moram ovoliko, moram 22 danas odmah. Aha, hoću li moć? Borba ega, borba ambicije. Još samo 19. Da. Pa nisam htjela pred njima, ovo je bila katastrofa. Nikad mi u životu ne bilo teže trčati 21 km, ne znam zašto. Možda ova prehlada. Dosta obeshrabrujuće, moram priznati. Ali ima jedna dobra stvar. Ove su tenke genijalne. Float ride, nove. Fenomenalne. Ako ne istrčim maraton, u njima, evo da sam stvarno... Pa ne znam, kod nas u ovim našim zabitim krajevima, pod navodne znakove kao što je Zagvozdi, Kljaci, ljudi nekad govore kao, di ćeš van, šta ćeš, sidi u kući. Da, šta ćeš sidi u kući. A dame i gospodo, ovo nije Ecija Ojdanić, moja kolegica, ovo je ABB Kila iz Kljaka. Maraton je naš. I Himalaja je naša sve. Mua.